Bezbednosne probleme neki penzioneri u Pirotu nisu imali, neki su čuli da su ih imali drugi, neki su ih predupredili. Rizika ima i kada zazvoni telefon i kada se u tom pozivu nudi prodaja različitih proizvoda. Pa toga je bilo, ali ja to od početka ne odgovaram na takva pitanja, niti šaljem brojeve i tako. Ima bezbednosnih rizika i u oblasti osiguranja i očuvanja imovine, ali i na internetu kao i za sve ostale građane. Da se penzioneri suočavaju sa različitim bezbednosnim problemima ili prevarama potvrđuju i u udruženjima starijih. Kad se nađemo u klubu penzionera imamo određene sastanke i onda razmenjujemo svoje iskustva. Je li ima ljudi sa takvim iskustvima? Ima. Šta najčešće? Najčešće javljaju se oko kupovine i preprodaje deviza, da ih prevare, daju im fotokopije eura ili pa oštećene novčanice. Imali smo jednu situaciju da je jedan naš član imao problema, tako da je nekom neumesnim komentarima i na neki način koji vređa dostojanstvo ličnosti imao tu vrstu problema. Ja sam razumeo da je to prijavljeno nadležnima koji se bave tom oblašću. Ciljem da stariji prepoznaju rizike i budu što bezbedniji, Policijska uprava Pirot je u sklopu kampanje tokom oktobra i povodom Međunarodnog dana starijih organizovala i savjetovalište za penzionere. U obraćanju starijima naveli su i koji je cilj ove edukacije. Cilj samo našeg predavanja jeste da prepoznamo određene bezbednostne rizike, bezbednostne probleme koje vi imate kao građani, da vas edukujemo to koliko je u našoj moći da predupredite određene bezbednostne probleme i ukoliko je moguće da određene bezbednostne probleme i rešimo. Među tim problemima je i saobraćaj. O tome svedoči i statistika. Godišnje u saobraćaju u Srbiji pogine oko 160 starijih, bude povređeno oko 2000 građana iz ove kategorije stanovništva. Stariji čine trećinu ukupno povređenih osoba u saobraćaju na godišnjem nivou u državi. Zato je značajna edukacija i u ovoj oblasti. Naročito saobraćaja, kretanje na ulici, prelaz preko pešačkih prelaza ili van prelaza i kretanje preko trga gde se voze razni biciklisti i ovi motori na struju. Među najčešćim oblicima rizika za penzionere u svakodnevici izdvajaju se i treba biti obazri prilikom podizanja penzija, bilo na šalteru pošte ili na bankomatima, nepoznatim licima ne treba davati kartice ili kodove sa kojima se podiže. Prilikom podizanja penzije i na šalteru treba proveriti novac, koliko je dobio čovjek i šta potpisuje prilikom podizanja. Obazrivost je dodaje neophodna i prilikom kupovine povrća i drugih poljoprivrednih proizvoda u većim količinama i u gradskoj organizaciji penzionera svesni su značaja ove teme i edukacije o bezbednosti. Pojavila se potreba za ovim zato što smo razumeli da će se pojaviti i opcija koja govori o internet prevarama. Penzioneri da tako veruju svim ljudima i tome slično, tako da ćemo i na tu stranu da budemo upozoreni i verujem da ćemo svi biti zadovoljni. U najavi ove manifestacije podelili flajere koji objašnjavaju one osnovne stvari koje trebamo svi da znamo, ne samo mi sa mnogo penzioneri. Iz Policijske uprave Pirot tokom oktobarske kampanje najavljuju i postavljanje štandova u centru grada i deljenje edukativnog materijala, kao i organizovanje dana otvorenih vrata za starije sugrađane.